Oliveće kaže za 20, tako je momci, polako, Dalin Luli. Nadej kome piše stršenje, treba doći, stršenje. Ja borbi je majko, draga, šta je ovo? Nije žešća. A, nije. Ova je prva do sad. Teže je da Luli. Dobar Luli. Ide Dihana Lovci, Jasina Kobaša i Mohameda Kobaša, braće, sve gledamo! Kako se ono samo slavi? Kako se ono samo slavi? Može jedno kolce. Dobro, oba bro, dobro. Nemoj, ne ništa još. Za sve vas, malo ćemo se odmoriti pola sata. Ovo je kolo, ajmo jedno kolce. Još jedna. Vlado, ja vam ovak naučio vam. Gazbu, gazbu! Pola sata i onda ćemo ići sa gledanom borbom. Kolo, evo kolo!